Smo pričali na premijeri kad je bio film na festu, najveći izazovi su bili lokacija snimanja, jer je sniman u turskoj provinciji, tako da onaj izraz pusto tursko zapravo znamo odakle potiče sada. I hladnoća ekipi koja je bila na setu, od kojih su naši bili snimatelji zvuka, je bila, koliko je rekao Kragulj na premijeru? Minus 20 i nešto je bilo tokom snimanja, tako da je ovo pravi film da ohladi gledalce. Da. Novim vrućinama. Pošto ne mogu da se okupaju, u stvari mogu dođu da gledaju sneg i medved. Mogu da gledaju u snegu do kolena, da. Sigurno, ali to ćemo znati nakon projekcije, da kažemo. Da, koje je 20. Neko je prekosutra.